μας κουκό, μας ήτνε κομμάτε αδίνε, δε στέλνετε. Nekako čini mi se da je postao trend samo isključivo se puniti nekim ono, botoksima. Nemam ništa protiv, ja imam ovde mrču pa je botoksiram da se ne bih mrštila. Ali u principu mislim da je izuzetno važno pre svega voditi računa o tome da čistite redovno higijenskim tretmanima, o redovnom pilingu, o tome koristite neku pristojniju, kvalitetniju malo kozmetiku s polja. Znači sve u skladu sa svojim mogućnostima. U principu žene misle da što više platiš neku kremu da ona bolje, da daje bolje. To ne mora da bude baš istina. Ima puno proizvođača koji prave sjajnu kozmetiku, a nije tako skupo. Nemam rodine i ne idem nikom, studirala sam nevolje. Pomenuli ste zdravu ishranu, znam i da trenirate. Koji je vaš omiljeni vid treninga i što je ono što biste možda vi preporučili ženama na koji način da se aktiviraju? Mi volimo, god se držem. Ćuti voda. Jo Bože, on je nenormalan. Znaš šta, prvo bih preporučila da pešače što više moguće. Znači, drugo, mislim, ne mora se samo trenirati na način da ideš u teretanu. Ima mnogo načina da se trenira. U principu, mislim da je važno ustati iz stolice i ne sedeti se po ceo dan za kompjuterom, ne sedeti ceo dan gledati, buljiti u televizor kao ono, lobotomiran i hipnotisan. Kako je publika reagovala na novu pesmu? Publika je reagovala super. Ono što nam se dalje sprema, to je nova pesma. Duetska će biti sa jednim divnim momkom koji je bio učesnik X Faktora i pre svega moj prijatelj, zove se Lukijan Ivanović. I sjajan je pevač i napravit ću vam pesmu duetsku koja se zove Vidimo se kasnije. Što te je na smrt plašilo?